A gost koji mi se sada pridružuje u studiju uvek nam dođe sa nekim inovacijama, novim kreativnim projektima, idejama. Negde pre 2-3 godine najavili smo ovu priču da će se desiti i ona se jeste realizovala. Darko Mačeta, autor crtanog filma Moja patrola. Darko, dobrodošao. Hvala ti što si došao i što ovako ne gubiš tu neku želju, žar, entuzijazam da stvaraš nešto novo i na kraju krajeva ispuniš neko obećanje koje si dao u prethodnom periodu. Tako je, ako hoćemo da menjamo svet, onda krenemo od sebe da menjamo i da menjamo ostale stvari da bi doprinili što boljem društvu. Tako je i ovaj crtani nastao, znači edukativan je crtani u pitanju, prvenstveno saobraćaj pa sve ostale teze koje deca treba da nauče. Ti si tada, u poslednji put kad si bio u emisiji, negde nagovestio da će ovo sve da se desi. I kakav si put prošao do realizacije ovog crtaća? Prošao sam sve i svašta. Rada najviše. Imao sam jasnu viziju. Koliko je, sad izvinite, prekidam, koliko je kompleksan zapravo posao uopšte realizacije jednog crtanog? Pa evo, 3 godine ukupno rada svaki dan i na maketi i na likovima i na osmišljavanju priča, na osmišljavanju likova, dodavanje likova, jurenje sponzora. Da, i to je sastavni deo priče. To je, ja sam morao to da radim da bi ispratio priču kako treba i to i radim dan danas, tako da su dobrodošli svi ljudi koji žele da se promovišu putem edukativnog crtaća. Kad kažeš edukativne, ajde da malo približimo gledaocima, eto posebno možda gledaocima koji imaju malu decu, kojima će značiti da čuju, jer baš danas negde taj je trend svašta nešto i vidimo i u tim crtaćima, jel da, i što treba i što ne treba. I sad mi se to dopalo kada si rekao da je edukativan, da zaista deca mogu nešto da nauče. Kom uzrastu je on konkretno, eto, možda namenjen? I šta je to što može da se nauči? Pa mogu, deca mogu i od 2 godine pa dalje do 7, 8, 9, kako kome bude interesantno. Prvenstveno je saobraćaj. Pitanje je da su glavni likovi autići. Autići su... Jel autići pričaju? Pričaju i svi su dobili svoje imena, karaktere i osobine. I sva vozila koja učestvuju u tome, to su sve automobili proizvedeni za vreme bivše Jugoslavije. Znači, cijela naša industrija na kojoj smo mi se gradili i vozili ta vozila, danas se više ne pojavljuju i to je meni bilo usput da se odužimo nekako, da se ne zaboravi ta industrija. Koje, na primjer, automobile imamo? Pa imamo redom od policije, policajci, stole i trile, to su stojadin i tristaći. Imam ženskog lika, to je fizička detektivka, koja može se preruši iz policije u civilnu, nešto kao Superman. I imam Juga, Juga je tu, Jugo, ono da ga ne zaobiđemo, on ipak naš. Za sva vremena. Da, da. Vatrogasci su, FAP-ovi, ima tu jako puno likova dodatnih, znači, na primjer, Tamići su tu isto prisutni kao radnici, kao putari. Ali misliš da će to današnjoj deci biti zanimljivo, baš iz razloga što oni nisu nema u njihovom okruženju sad tih vozila? Da, nema, znači vidi se po neki može da se vidi. Mislim da to njima nije ni toliko bitno. Tako je, da. Bitnije je roditeljima, znači ja sam samo imao želju da od tih automobila, igračaka napravim likove da ih okarakterišem i da stvorim super junake, da njima bude to interesantno. Nema veze to što je stojadin, možda ga sutra sretni na ulici. Da, da, da. Tako da je ta ideja više da se ispuni nešto i roditeljima, da kažu evo stojadin i Jugo i može da se vidi i to. Gde si ti onako pronalazio tu inspiraciju, ili ti neko pomagao? Inspiracija, pa kretalo je to prvo što sam gledao crtaće sa decom. I onda vidim šta se tu sve pravi, šta se proizvodi i gledam, znači mi ovde nemamo naš neki mega crtani koji je popularan i tako sam ja krenuo u tu priču. Gledajući crtaća puno, ubacio sam više koncepata, ovo je jedan, znači stop motion, green screen, to je isto interesantna stvar da će deca se uključivati kao učesnici ravnopravni putem green screena, tako će i da nauče bolje i pojavljivaće se u crtaću. To je interesantna stvar.
podelio sam po sekcijama svim, znači da se ne uči samo saobraćaj, nego i očuvanje životne sredine, bravo, kultura, sve moguće stvari koje su deci interesantne. Izvolite, imate lika. Je. Jesu tvoja deca ti bila negde onako najveći kritičari, jesu, što jesu, se kaže? Jesu, oni učestvuju od starta, učestvuju i gledaju sve to šta se dešava, pa i već oni pitaju kad će biti gotovo. Jesu, učestvuju. E sad, to mi je posebno drago. Da, ti si i pustio crtače na YouTube-u. Ima dve epizode, smo pustili. To što smo, ajde kažem, vežbali, pa bilo greota da ne pustimo to da se vidi. Kako su ovako reakcije bile, ljudi? Pa ja bih rekao da su zanimljiva je priča, pogotovo što su to automobili, ta industrija, da se ne zaboravi i kako su karakterisani i imena i... Mislim da je to interesantno. Vidim i po deci, znači ja sam pratio to, puštalo se i u vrtićima. Mm-hmm. Radila se istraživanja 3 godine. Mada ideja kako je nastala u glavi, to ima i 4 godine. Mm-hmm. Pa eto, rad. I šta bi bio sljedeći korak, logičan? Ja sad, što se tiče koraka, snimam 3. epizodu. Mm-hmm. To će biti krizne situacije i vatrogasci. Mislim da nam i to treba. Radim uporedo i na pratećim proizvodima, da deca to mogu sutra i da priušte sebi u kući, da naprave put, da mogu da imaju iste te autiće, samo znači, manje. Znači, igračke, jel da? Tako je, da. I knjige edukativne, i puzle, sve živo, znači 2D, 3D puzle, da mogu sami sebi da naprave tu scenu i da se igraju. Ja kao dete sa autićima uvijek sam maštao da imam okolinu da se igram, znači da ne vozim auto po tepihu ili parketu. Da. I sad dajem takve proizvode da mogu da... E sad, ja kao prava devojčica moram da pitam zašto tako sad crtani namenjen, ajde, ne mogu reći isključivo dečacima, ali mahom dečacima. Hoće biti neka epizoda za nas devojčice. Naravno, po svakoj, znači ono devojčice... Rekao si, ima ona žena. Imam, fička detektivka. Fička detektivka. Ona se prenosi iz policije u ljubičastu fiću sa kosom, s naočarima. Baš kao Superman. Ima tu još ženskih likova, na primjer Jugo, iz porodice Jugić, da imaju malu bebu Jugića. Pa ima ženskih likova, ima sigurno još 1-2 sporedni su, ali su tu. Sad mi je malo nećemo, lakše. Znači, nećemo ravnopravno prema devojkama. Tako i vi ste vozači, jel'i? Tako je. Pa mora to da naučite. To je diskutabilno, ali jesmo. Od malih nogu da se učio. Da. Ono što je potrebno tebi, jesu svakako, pomenuo si na početku priče i sponzori, kako bi tvoji projekat, odnosno crtani film, da može da živi, zaživeo kako treba. Jel tim, ja sam već okupio... Koliko je skupa ta upravo, ta ne mogu reći igra, ali pa jesu donekle igra, ali taj kreativni rad, koliko je zahtevan i koliko finansijski... Pa evo ovo sad, do sad dok se sve gradilo, dok se skupljali modeli, to je onako koštalo, pa ide u fazama, znači pa sam mogao i da skupim novac. Nije odjednom trebalo puno, nego malo po malo po malo. I ljudi su stvarno se odazvali koje sam poznavao i svidjela im se priča i samo gas. Sad ide produkcija, znači ja sam okupio tu tim ljudi, nas ima sve više i više, svakdje ima svoj deo posla, ne mogu sam da se bavim sa svim. Tako da, pored toga što pišem priče i radim na samom dešavanju, dok se pravi crtani, trebam još ljudi i to košta. Da, treba tu propratnog programa i da kažem i sadržaje. Eto, ovo sad smo ubacili veštačku inteligenciju, glasove. Ja imam želju da to budu glumci i ja sam i pričao s glumcima nekim i to mislim da će u 3. epizodi već biti glumci. O, sjajno, sjajno. Kad misliš da možemo očekujemo 3. epizod? Pa, za manje od 1 mjesec dana. Nadam se. Ništa, dok smo mi pričali, svakako su naši gledalci imali prilike da vide kadrove, ali ja sad predlažem da pogledamo za kraj, eto, jednu celu epizodu. Jel može? Naravno. Da vide o čemu smo mi tu pričali i kako to izgleda. Hvala ti, Darko, što si bio moj gost. Hvala vama. I što radiš upravo na... Naravno da pružamo podršku ovakvim pričama, posebno ovako za mlade ljude, da ih učimo negde, ajde, kažem, pravim vrednostima. Na vreme, da. Hvala ti puno. Hvala. We'll be right back.
Čoveče, počeo je da pada sneg. Što je zahladnilo tek? Znaš šta to znači? Znam, bit će posla za nas dvojicu. Da li su svi stavili zimske gume? To ćemo da saznamo. Jedini koji menja gume je senjor Lale, naš vulkanizer. Idemo kod njega. Krećemo u patrolu. Momci, potrebni ste mi. Kažete, kako možemo da pomognemo? Vidite li da je počeo sneg da pada? Vidimo, ali evo, polako prestaje. Kako god. I vreme je da pada sneg. Znate šta se bliži? Ni! Nova godina, momci. Zar već? Decembar je, treba mi pomoć oko organizacije. Hoću da okitimo veliku novogodišnju jelku sa puno lampica. Da, bude baš velika. Neka naši automobili i sugrađani uživaju u lepoti praznične atmosfere. Jel to hitno, gradonačelniče? Mi smo krenuli kod vulkanizera da proverimo da li su svi stavili zimske gume i da li su bezbedni pošto će biti snega. Rešit ćemo, jelku, gradonačelniče. Ćao i dobrodošli u moj servis. Šta mogu učiniti za našu patrolu? Treba nam tvoja evidencija da li su svi menjali zimske gume. O, jesu, jesu. Baš puno je bilo makina kod mene. Makina? Šta je to? Auto, amiskus i bela ragaca. Sad ću da proverim. Ako ti nije teško. Samo beli fantom nije menjao gume. Baš me čudi. Obično je on među prvima. Hvala, senjor Vale, vidimo se. Hej, momci. Nemoj da bude da sam ja sad neka izdajica. Ovo radim samo iz bezbednosnih razloga, da ne bude svašta posle. Stole i trile, momenat imam nešto važno da vam kažem. Da, kaži šta se dešava. Strašno, neko nam seče jelke i ostavlja panjeve. Pa to svake godine isto radi. Moramo to da zaustavimo. Meni ovo zvuči ozbiljno. Hajde da to proverimo. Smiri se, druže. Rešit ćemo i ovaj problem. Nova godina je uskoro i svima treba jelka. Idi proveri i ostala područja. Možda primetiš nešto. Važi, momci, vidimo se i srećno. Da li mi se to pričinilo ili... Nije ti se učinilo. Taj fičko ima jelku na krovnom nosaču. A vidim da i kamioni nose po nekoliko. Gle i ovaj, veća jelka od prikolice. Ovo moramo zaustaviti. A gledaj onu trojicu rakuna kradljivaca, čak i oni nose jelke. I to po dve. Sredit ćemo i vas. Hajdemo dalje. Vidim posečena stabla od jelki. Eno tamo gore. Gledaj ovoga, molim te. Šta se s tobom desilo, druškane? Izgubio sam kontrolu nad točkovima i otklizao sam se do kanala. Pre bi rekao do provalije, ni ne vidiš koliko si visoko. I kuda si ti krenuo sa letnjim gumama vamo gore? Pa, kao i svi. Po jelku da je okitim lepo. Dobro si prošao, druškane. Pozvaćemo pomoć da te izvuku. Pozvaću Fičku da doprati dizalicu dovde. Ipak je put klizav. Patrola zove Fičku. U planini je napadalo snega i imamo situaciju. Povedi i fab dizalicu. To samo on može da odradi... Zovite i putare da počiste sneg. Tebi je svejedno. Ideš na prikolicu. Zdravo, momci, šta se dešava? Fantom se malo klizao, pa odklizao tamo dole. Da ja pređem odmah na posao i ne pravim zastoj. Hvataj sajlu, druže. Mi idemo da organizujemo kićenje jelke. Da, pokret. Teže nego što sam mislio. I evo ga. Idemo lagano. Ajde ti lepi na prikolicu i pravac kod Laleta. Stiže jelka! U pravi čas, sad će i dizalica da stigne. Evo i mene, pa da se bacimo na posao. Polako, kači je na vrh i dižem gore. Op, još malo, imam je. Sad malo napred. To je to. Odlično pogađamo. Evo i ukras. Direkt iz reciklažnog centra. Ovo smo našli u otpadu i sačuvali. Kao da smo znali da će jednog dana trebati.
O, čoveče, čeka me veliki posao. Pa da krenemo redom. Sreća pa se lako kače. I evo ga, sve kugle sam okačio. Još samo zvezda na vrh. To je to, gradonačelniče. Da, da, baš nam je lepa ova jelka i velika je. Sviđa mi se. Phantom je naučio lekciju. Nije menjao gume i zamalo završio u provaliji. Zato, deco, pitajte vaše vozače da li su se pripremili za zimske uslove. Samo još lampice da upalim.